E ciao a tutti, ciao, siamo da Wadashima nei video per installare se stessi davvero danzi ma davvero ite. Da Wadashima nei video, danas i video imamo specijalnu gošću, to je my mother, my muta, my mother, my madre, my madre. U ovom sada karantinu, svi smo malo nervozni. Ja najviše. Nikica pogotovo, ali potrudit ćemo se da, da vas malo onako raspoložimo kako god možemo, da mislimo pozitivno i tako. Uglavnom, uporedite moj mamin puder, to je zato što bi kupila bio puder koji je presveta. Uporedi samo na kameri, na što ličim s ovim puderom. Pa trebala si da pomešaš. Na kameri, ali ovako ti su. Da, kako da ne. Okej, koristit ću. Znači, ne molim vas, zanemarit ćemo. Ovako ću se danas snimati. Zdravo svima. Šalim se. Mi se danas imamo video koliko se dobro poznajemo. Tako da ja imam 10 stvari o sebi i on ima 10 stvari o sebi. Mi ćemo vidjeti koje će više pogoditi i koje će pobediti. A sad, ajde, koja pobedi šta dobije? Opa, klađenje? Da, koja pobedi mora da dobije nešto? Pa ajde, neka bude neki shopping nešto. Ajde. Šta je šminka ili... Znači, ako pobedim ja... Tako nešto, neki džins. Da stavim kapilne. Možeš pošto. Ajde, ja ako pobedim, moraš da mi kupiš od šminke sve što ja pipnem. Ne može, ima limit. Dobro, do 5000. Može sve što ti hoćeš nego. Ajde, do 2000, da, može. Može. Ajde, ako ti pobediš. Eto, toliko neka bude limit i tebe. Dobro. Ajde, moj limit sam ti već dala zato što sam juče primila pare od YouTube-a. Pošteno, nećemo o novcima, idemo dalje. Ajde, dobro, ajde, krećemo, ajde, počeš prvo ja. Ajde, izvoli. Koja je moja omiljena boja? Omiljena? Pa, pre ti je bila crna, koliko znam. Pre, sad ne. A sada vidim da nosiš ove vesele, crvena, ne znam, pink. Pogodila si crvena i pink. Znači, 1-0 za tebe. Ajde, sad ti mene. Omiljena hrana. Aaaa! Karadžorđeva. To smo malo pre rekli u live-u. Jeste Karadžorđeva, znači... Dobro, ajde. Jeste. 1-1. Dakle. Ali ko je stavila? Ko je crvena? 1-1. Nisam stavila ništa. A šta si mislila? Pa može. Jeste, mi je omiljena, ima još. Mislim, jedno od omiljeni. Ajde. Sad ja. Koju boju, koje boje kose najviše volim da nosim? Bravo. Nego? Rosu. To već da znaš da mi je ona omiljena, gdje sam rekao da bi se farbala rozu. Pa dobro, ali rozi je, to je od skora. Ne znam, koliko ti je to. Rozu. Ali ajde, može i brown, ajde. Brown, nemoj da mi savačariš. Vačari, vačari. Ajde, ajde može, ajde. Znači, koliko je sad to? 2-1 za mene. Dobro, ajde vidimo sad i tebe. Znači 2000 dinara, uf, Srbi Medlandović pare. Moje omiljena piće i boja. Aaaa! Alkoholno ili bezalkoholno? Pa ti znaš da alkohol ne pijem. Znači omiljeno piće tvoje jeste duže sa mlekom, espresso. To najviše piješ, a boja tvoja omiljena crna. Kako? Crvena. Se priznaj, pošto je bila... Ali voliš i crvenu i crvenu. Okej, ali crvena mi definitivno... Znam da ti je crvena u njena. Ajde, 2-2. Šta najviše volim da jedem ja? Ti? Sve, ali najviše, najviše. Šta volim? Pice i hamburger, šta? Ali nije najviše. Nego, šta voliš? Njoke. Njoke i piletinu. To, uf, i pomir, to znači umjetno. Ja pričam u globalu, znači sve. Prvo za što se uhvati, kaže daj mek, daj pljeskavicu, daj picu, daj sandvič, ti to najviše voliš da jedeš. Dobro, ajde, može. Dobro, brzo hrana, ajde, ako nisi pogodila, ajde. Ma nemoj, pusti meni njoke sad. Njoke jedeš, voliš, ali nešto stalno jedeš, standardno. Ajde. Znači, 3, ja. Ajde, moj styling, sportski ili elegant? Sportski. To ne mogu ni da pogađam, znači znam da si uvijek u sportskom pozvonu. A sad ti ovo. Kako se zvao moj prvi dečko kojeg sam bila baš zaljubljena, ali kaži samo kako se zvao prvi dečko kojeg sam bila baš zaljubljena. Dobro, samo da kažem prvo slovo, ja? Da. U. Jeste. 4. Koju drugaricu... A nije, to sad si ti... E
sedmice. Šta najviše mrzim, znači, karakterno i kućevno? Znači, kod mene? Ili ti inače? Kod, ja, šta ja mrzim inače? Inače. Karakterno? Mrziš lenjost i aljkavost. A šta? To je karakterno, a kućevno? Kućevno, pa mora sve da bude čisto i uredno. Pedantno, baš pedantno. Ako nije čaša na svom mestu, tebi to ne zove. Dobro, 4-4. Dobro. Ajde. Čekaj, koju drugaricu najviše volim? Za koju sam ti drugaricu rekla da sam nju uvek voljela ili za nju... Žena mačka. Milena Jović, tako? Tako, Milena Jović. Za nju, veliki pozdrav za moju ljubav. Sad si ti. Pa koliko imamo poena sad? Čekaj. Ja imam 5 i 4. Kako ti, kako ja, šta, a šta ja nisam pogodila, sve sam pogodila. Nisi se pogodila sad, ja volim, aha, odnosno aha, tebe. Aha, aha. Šta volim karakterno, moram vremena. Koje su moje, ajde, omiljeni, omiljene patike, brend omiljenih patika? Horači voliš. Patika cipala. Horači voliš, to je najviše odnosiš, Nike. Nike, voliš dobro patiku, Nike, sportsku. Dobro. I horači ne skidaš, njih najviše voliš, jako si dugo tele kupiš. Možeš da kupiš i bele. Dobro, ajde, 5-5. Izvoli. Evo ovako, da li uvek znam gde mi je šta? Ti? Da. Nikad ništa ne znam, nigde, šta je, stavno traže me. Da, ne znaš. To je, to ti je bilo lako, da se tada te pustim. To mogu da pričam šta hoćeš. Ajmo, moj omljeni parfum. Jel imaš u kući? Može se reći, ali, pa, na, ali na omiljeni. Trenutno ga nemam, ali... A kad si ti meni rekla koji je tvoj omiljeni parfum? Pa, mi to je blic pitanje. Ne možeš sada da pogledaš. Nikad mi u životu nisi rekla kad, koji je tvoj omiljeni parfum. Da, sad ćeš da čuješ. Gucci ili Burberry ili Armani Sini. Skandal. Koji, ajde? Eskada. Narodžasta eskada, da, to je moj omiljeni parfem koji je ovaj, ovde su sve negdje toaletne vode, ja sam ga jednom imala, dobila sam ga iz Austrije, iz Beča, to je parfem ludilo, znači eskada, da znaš. Znači to nisam pogledala. Nisim. Dobro, sad ja. Hajde. Koja mi je omiljena čokoladica? A, pa ja ti kupujem. Bože, Kinder Bueno. Da. Svašta. Jeste. Pa što si to lako stavila? Pa zašto mi to omiljeno. Ne mogu da verujem, stavila sam ti posle još lakše. Ajde, ukuse koje ja ne volim da jedem. Ukus. Šta ne voliš da jedem? Šta ja ne volim da jedem? Jo, jel on će ti izgubim. Znači... Ukus koji ne voliš da jedeš. Kako ne, koji ne voliš? Šta ne voliš uopšte da jedeš? Da, a ukus neki što... Ne znam, lupo, kako da te navedem sada da ti kažem? Ne znam. Kad kažem, fuj, ja ne mogu čokoladicu od toga, ne mogu ništa od toga. Ne znam. Kokos. Ovo prvi put čujem. Da, ja ne mogu čokoladicu kokosa Rafaela, ja to ne volim uopšte. Stvarno? To je jedna stvar koju sam saznala o tebi u videu, inače nikada bi saznala. Nisam znala to stvarno. Znači, kokos. Sad ja. Koja mi je omiljena destinacija koju bih voljela da posjetim, ali letenja. Gde bi voljela da ideš? Pa voliš ti da ideš svuda? Pa dobro, ali gde? Najviše. Maldivi. Ne mogu da verujem, ali bi si pogodila. U šoku sam. Mislila sam da će kažeš Los Angeles, tu bih voljela da živim, ali da posjetim Maldive. Pa ja sam pametna žena. Dobro. Eto, pogodila sam to. E sada ja. Ajde. Navedi moju lošu i dobru karakternu osobinu. Dobro? Da. Uf, nema ih. Kako ne? Čao se. Loša karakterna osobina... Šta se? Sve primaš ka srcu. Dobro. I previše brineš, to ti je loša karakterna osobina. A dobra... što si... Dobro, pedantna, to nije. To nije. Dobro, znači što si... vredna. Nisi lenja, vredna si. Pa nije ni to karakterna osobina.
Dobro, kakva tema Srbina stani? Ako sam... Iskrena. Eto, jeste, verujte. Dobro, jesi bojela? Jesam, ajde, to jeste. Šta sam još? Iskrena, poštena! Previše tradicionalna jako, pobožna si jako, vredna si, iskrena si, dobro, to dobar si prijatelj. E, to jeste karakterno. Pravi si prijatelj, kad nekog voliš, voliš, kad ga ne voliš, ni ne sviš. Dobro, dosta si me nahvalila, pogodila. Ali u svakom slučaju sam te pobedila, samo da znaš. Pa znam da si me pobedila, ali ja sam ti već dala novac. Nećemo o novcima. Ajde, zvoli, imaš još jedno pitanje? Ne, imam još dva. Kako još dva? Još dva. Dobro, ajde. Koja je moja najbolja, a koja je najgora karakterna osobina? Aj, super, baš lepo. Sad ću te nahvaliti. Najgora karakterna osobina tvoja je što si tvrdoglava. Dobro. Razmišljaš plitko, znači površna. To je jako veliki problem, loša ti je, brza, ide na brzinu, ohladi se 10-15 minuta, ali ne razmišlja u trenutku šta će da kaže, kako to zvuči, stvarno malo zeznut karakter, zato ja kažem malo mi je zeznut karakter. Da si ovaj bikonja, znači, imaće problem u životu zbog... Te karakterne crte. Sa partnerima. Pa generalno i sa partnerima i ovako. Ali dobro, ima neke stvari koje mi s godinama onako se smirujemo i... Boga, meni se povećava. I znamo, recimo, do pre par godina, joj si mogao da kažeš šta god, ne reaguje, ona je sada s godinama sve gore i gore, ali stvarno. Što tiče te karakterne osobine. Više mi karakter dolazi do izražaja i više taj neki moj bunt i ne znam što se dešava stvarno. Prosto, to je tako. S godinama se kod nje pojačava, kod me ja sam nekada imala dok sam bila mlađa, oko mene se s godinama to me smanjuje. I smanjivala se, tako da, eto, to. A najbolje? E sada, ona je jedan miks onako zanimljiv. Koliko zna da bude bučna i drska i nekad i bezobrazna i... Brza, a isto tako zna da i to brzo prođe i onda je posle bude žao, pa onda plače, pa se izvinjava i tako. Znači to je jedan spoj, kako bih nazvala, pa to nije... vatra i voda. Dobro, ali ja sam stvarno vatrena. Vatra i onda voda, da se ona gasi, kad se ugasi ona je svesna. Ali u suštini sam jako nežna. Ali jeste emotivna, ali sa njom... Treba neko da umne. A nisi da rekla najbolju? Pa... Nisi rekla najbolju? Vatra i voda. Znači, vatra, a voda je ta... Koja te smiri. Ako je najbolja karakterna osobina, najgora mi je tvrdoglavost, bikonja... Pa... Ovo sad sam opisala. Opisala, dobro. A najbolja, pa kako biti? Pa dobro, ti si... Dobar čovek. Pre svega, imaš dobrotu u sebi, imaš to nešto. Neku toplinu u srcu, tako da je to dobra tvoja karakterna osobina koju ti imaš u sebi. Znači, ti se rekao zvanja... Zato ti kažem, vatra i voda. Znači, i jedno i drugo. Dobro, ajde sad... Na šta nego rekao, što nekad ne možeš da dođeš do mene kad sam ja u tom buntu i taj vatra, što ti kažeš, nekad ne možeš da dođeš do mene da ja tebe razumem, ja tebe neću ni da slušam. To je moj problem. Zato što si tvrdoglava. Ja neću ni da slušam, meni ništa ne interesuje. Ja bi sve blokirala, oterala, meni ništa ne zanima. Aj, tako ne može u životu. A onda posle kad me prođe, ja i odblokiram. Onda posle bude žao. I posle i odblokiram i kažem kao, e, šta si tela da mi kažeš, jel tela? Da, ali reaguje na prvu loptu, to nije to. Uvek treba izbrojati do 10. I onda... Ja sam tako mnogo besna. Sad si ti. Ja nema više pitanja, ne znam zašto sam ja ovo jedno, jel? Deda, 10 trebaće, da, sad ti, pa ja i to je kraj. Pa i smisli sad neko, imamo vrame. Evo, a ja ću sad ovako, smislila sam iz glave. Ajde. Šta ti ne bih ja ovo oprostao? Znam. Ne bih mi oprostila da sam narkomanka i da sam kurva. U smislu? To mi nikad ne bih oprostila i tad bi se vada pomena. Iz glave. To znam, to mi je usađeno u mozgu, ono. Ajmo dalje. Ovo je stoko prosto, meni je bukvalno sramota ovo pitanje da pročitam. Ajde.
Dobro. Ajde, šta ja nikad ne bih mogla da oprostim? Kome? Bilo kome. Ajde, čekaj, ne znam ko ti objasnim. Šta nikad ne bih mogla da oprostim partneru? Ajde, šta sam ti pričala sa Natašom? Prevaru. Ali kakvu? Razumem, prevara, prevara. Prevaru, dobro, ajde, prevaru, jeste. Prevaru, šta da ima vezu ili da nije i no, noć, kako se to kaže, popularno? Pa da ima vezu, to mu u životu ne bih oprostila, to ne bih oprostila. Naš, to ono. Ti misliš sada u ovom trenutku, izvinite, iz ovog aspekta tako misliš, ali možda ćeš promeniti s godinom i to, tako da, nikada u životu ne recite, ono kaže, nikad kažem. Ne reci nikad, to je živa istina, neka šta god sam rekla, ja nikad ovo, ja nikad ono, desilo se kontra, tako da, nikad u životu ne reci nikad, ti to misliš, ali dok se ne nađeš u toj situaciji, onda ne znaš ni kako ćeš da rekoš, iskreno, eto. Dobro. Ima tu mnogo faktora. Da, hoćeš još nešto da kažeš? E, tako. Nadam se da smo bile zanimljive. Da ste uživali. Da ste saznale, saznali. Svašta o nama. O nešto. O nama što niste znali i budite dobri, čuvajte se, volite se. Budite voljeni. Nemojte da budete kao ja, trdoglavi i da radujete bez opleti. Morate da razmislite. Lako. Prvo rade. I jutro je pametnije od noći. Znači, neka nešto uvek pre noći, pa ujutru. Ako i dalje mislite da trebate da uradite, da kažete, vi onda to, pa kako bude. Eto, to je moj sad. To bi bilo to. Kako ne uvek kažem, ostanite mi hrabri, ostanite mi pozitivni, verujte u svoje snove, reču da su moguće. Mi vas ljubimo puno i ne zaboravite šta? Da budete ono što jeste. Vidimo. Ćao.